je bilo strasti, Dalila zapretila, pa počela da ređa šta se sve krilo. Ja sam otišla iz lošeg, upravo je počela emisija pitanja gledalaca, voditeljka, Ivana Šopić, pročitala je prvo pitanje koje je bilo za Dejana Dragojevića, a odnosilo se, naravno, na njegove emocije i brak. Da li si sada laganiji, pošto manje plačeš ili to držiš u sebi, glasilo je pitanje. Laganiji sam, malo me uhvati na prepad neka scena. Vide ljudi oko mene kako se osjećam, bolje mi je. Kad me uhvati da plačem, plakću, ne razmišljam, da li će to nekome da smeca. To su moje emocije, ne sudržavam, mnoge se bolje osjećam, rekao je Dejan. Da li se kaješ što i ti nisi strastveno grlio Dalilu, pa se sad kaješ jer si shvatio, pročitala je Ivana Šopić. Ne kajem se, ja sam nju grlio i više nego što je trebalo. Posle 5 godina imali smo zagrljaj, ni ja ni ona nismo mogli da opišemo kakav je to zagrljaj. Svaki put bude kao prvi put i posle 5 godina. Zato, mene neke stvari čude, odgovorio je on. Dalila, da li ste imali momente strasti, kao što imaš trenutno? Pitala je Ivana Šopić, nije bila strast. Ne znam šta sam pronalazila, ne znam stvarno. Ne pričam iz inata, pričam kako se osjećam. Ne zanima me da se vraćam u prošlost. Drugi ljudi žive u prošlosti, ja živim za sadašnjost. S obzirom da sam ispala najgora, pričat ću kako ljudi treba da čuju. Ako kažem da je bilo, reći će što smo prekinuli. Na početku je bilo lepo, posle se smanjilo. Niko ne ide iz dobrog, svako ode iz lošeg. Ja sam otišla iz lošeg, da li je bila greška, uvidjet ćemo. Neka stvari se dešavaju. Ja nikad svojim izbor ne smatram promašajem, izborit ću se sa ovim. Imaju momenti, gde sama sebe zapitam, zašto sam uradila neke stvari. Svima će da bude bolje nego meni. Ja nisam ni slepa, ni gluva da vidim neke stvari. Neću da ulećem iz odnosa u odnos, kao drugi, da li prijateljski. Drugi neka se smeškaju, vaćare, pokazuju sebe. Svako će u ovom odnosu pokazati sebe, ko je voleo, ko je zaljubljen i ko je kome bio igra. Vidjet ćete ko se stvarno zaljubio, ko se igrao i ko stvarno voli ili je voleo, pričala je Dalila. Za najnovije vesti iz realitija estrade kliknite subscribe, like i zvonce. Svaki dan najnovije vesti, zato nas zapratite.